Danas izgleda da se svi nekako jako, jako moralno drže, barem tako predstavljaju. Pune su nam vesti, pune su nam emisije, pune su nam knjige, barem one koje se štampaju, ljubavi, empatije. Ne, ljubav se više ne pominje, to je zaista već ispalo. Ali empatije, edukacije, i svega ostalog čega nema, kada nema dobre škole, ima zato dobre edukacije. Zašto deca da idu u škole, da se muče, da uče još tamo neku filozofiju, bolje da izbacimo tu filozofiju, da im priredimo dualno obrazovanje, kako bi svi na ovom svetu bili samo tehničari, odnosno neka vrsta majstora, kako već. Ostavimo taj duh takozvani, jel? Na njih da se njime neko drugi bavi, da neko drugi o tome misli. O tom drugom ćemo mi da mislimo, mi stalno mislimo na drugog. Naravno tako je u manjini. Tako da, potpuno je nekakva briga za tog drugog čoveka izgleda prepravila, naravno. Ovo je čista ironija. Jer već smo ponavljali da kad nema da kad ima transparencija, onda ništa nije vidljivo, da kad ima empatija, onda nema saosećanja, kad ima edukacije, onda nema ni škole, jel? I baš u tim školama, jel? Naša briga o drugima, koji su naša deca, ispala je tako da naša deca ne treba da uče, jer smo mi džiberi koji mislimo da niko ništa ne treba da uče, da se visoko obrazuje, nego da smo valjda mi sami najpametniji, mi koji smo se rodili posle 45. godine svi. Makar se rodili i u 21. veku, mi smo prosto najpametniji, tako su nam prenele mame i tate, pošto su oni bili najpametniji, onda smo mi postali najpametniji. Pa ja smo tako postali najpametniji i za drugog, i stalno se brinemo o tom drugom nekako. One koji slučajno spoznaju moj rad znaju da sam se ja teorijski bavio problemom drugoga, a ovo čemu pričamo je njegovo naličije zapravo, jel? To jest kako je ta priča o tome kako je ta teorija zaključena u mraku, nju i nećemo ovog puta iznositi, a šta imamo ovde s polja? Dakle, kad bismo uzeli samo par stvari, jednu koja se tiče uopšte načina čovekovog postojanja, to je da je pojedinac sam čovek, subjektivnost, sam sebi dat na način na koji mu ništa drugo nije tako dato i da je to neposredno, jel? I da mu je sve drugo zapravo dato posredno, preko nečeg drugog. Makar ako preko ničeg drugoga, ono preko nekakve razumske interpretacije fizičkog nadražaja, jel? I onda, to je dakle jedna, dakle čisto ontološka stvar, da kažemo, stvar postojanja. I druga stvar koja bi morala da važi, ne samo za oni koji se bave filozofijom ili oni koji tu žive, ne bi se o moralnom pogledu radilo ni o kakvom reciprocitetu u odnosu na drugoga. Dovoljno je da čovjek više traži od sebe nego od drugoga. Znači, to bi bio taj moralni osnov odnosa prema drugom. Ele, čim postavimo te dve stvari i vratimo se u ovu svakodnevnicu, vidimo koliko je zapravo sve ovo što već najavljujemo kao ironiju, zapravo još veća ironija jer je naime istinito. Sedimo i pravimo se ludi. Cilj mi je da kažem kakav je naš sopstveni moral zapravo u tome, nekako naš, nečiji, njihov, moral kao takav ili dominantni moral, jel? Sedimo i kukamo nad nekakvim žrtvama, jel, koje su objektivne žrtve, jel, recimo rata u Jemenu. I ostavimo mrtvi hladni, kažemo, da, ta Saudijska Arabija baš nepravedno bombarduje taj Jemen, koji je imao i ovakve i onakve epizode, i eto, tamo ljudi ginu, baš je to strašno, ali šta bismo mi odavde iz Srbije mogli da preduzmemo?
gospoda koja puše, piju, koriste sve iz plastike, zapravo ne odlaze u prirodu, su najveći, osim vikendom ili tako nekim trenucima, iako je lepo vreme, se jako brinu za budućnost planete, verujući nečemu što je čista propaganda kao klimatske promene. I to što nije neko drugi, nego je neko pusto drugo, kao što je priroda, nešto prosto različito od nas. I o tome brinemo licemerno, a na isti način na koji brinemo i o ovom drugom čoveku. Pitanja o drugome se postavljaju onda kada postavljaju svrsishodna za nekakvu drugu rabotu. Jel? Tada vidimo koliko je strašno kada nemate struje, koliko je strašno kada nemate vode, koliko je strašno, koliko ste zapravo građanin koji se privikao na gradske uslove, koji više ne žije, ne ide u poljski toalet, ne tušira se napolju hladnom vodom ili u nekakvom koritu, jel? Mi uopšte ne, niti lovimo, niti držimo životinje, to je tamo nekima koji tamo negde žive ili ipak tamo negde rade, jel? Oni su na to osuđeni da tako ispadnu stvari, jel? I onda još imamo i svi izlazi koji dolazi iz ovakvog stava su zapravo rđevi. Ili hoćemo da dignemo ruke od čoveka i da kažemo da se oko njega ne vredi ni truditi i naravno jedino vredi dakle gledati samog sebe. Ili pak ispadamo budale uprko svemu govorimo da neke stvari ne postoji, da neke stvari kao da ih nema. I o čemu to, čega to nema uopšte, kad tako svega ima? A niko ne može, nema toga da nam neko kaže koliko smo zapravo, kakvi smo zapravo licemeri. Da se brinemo navodno o nekom drugom, a da tog drugog veoma uzano shvatamo, ako čak i to radimo. To su u najboljem slučaju članovi naše porodice, jel? Pored nas samih. Jel? A kamoli tamo nešto, neki drugi, koga čak i ovi teoretičari često ne vole da nazivaju strancem. Na zapadu je vrlo izražen taj strah od stranaca, kod nas ne tako. I u tom smislu, kod nas nema nekakvih naročitih problema sa ovim drugim. Mi smo više urodnjeni u neku igru u koju verujemo da se igra. To je nekakva igra novca, kapitala, borbe za moć i tako dalje. Neke igre koje nam se čini da je jedino i realna, i u toj igri se zapravo propoveda, bez obzira, ne propagira daleko od toga, nego samo je to duh igre, da zapravo prema bilo kom drugom nemate nikakav osjećaj, odnosno imate neprijateljski osjećaj ili pragmatičan, jel, u tom smislu da bi drugi mogao da isključivo posluži. I dok neki malo obrazovaniji znaju kategorički imperativ, a drugi malo manje obrazovani, uglavnom svi znaju za eto, to zlatno pravilo, jel? Ne čini drugima što ne želi da čini tebi, jel? Ili... I onda ga vrlo često izvrću, jel? Iako to nije identično. Čini drugima ono što želi da čini tebi. Jel? U stvari se, iako se stvar značajno menja, opet nešto ne menja, naime, posledice toga kako drugi razumeju to isto pravilo će se odnositi na nas same. Da li ga oni recimo uvažavaju i da li ga uvažavaju kod vas? Da li vi zaista se držite tog pravila ili ne, to neko pravilo reciprociteta nekako. Kako drugi tebi, tako i ti njemu. Nekako kao ono elementarno zdravlje koje je još uvek nosio nadčovek bolesnog Ničeja, jel? Kaže, kako on je prema drugima onakav kakvi su oni prema njemu, jel? I to danas doista izgleda kao nekakvo
nekako postignuće, ali šta očekivati, koje još licemer je ne očekivati kada ono stoji kao istorijska praksa u tlu, u onom gruncu naše najdublje psihe zapravo. Baš upravo to da nikada nismo prema drugom onakvim kakav je on bio prema nama, jel ne, ili... Nego smo prema drugome onako se ponašamo kako mislimo da se on odnosi prema nama, pri čemu još postoji onaj sloj naših samih očekivanja koje ne mogu da budu neposredni zahtevi prema njemu, te ukoliko ovaj slučajno te zahteve koje nismo ni ispostavili, eventualno ispostavlja pred nas, onda se još možemo i ljutiti. Pa onda kako nam odgovara? U celom tom kalkulanstvu stradaju zapravo sile onog jedinog što nas odvaja od sveg drugog živoga, to su sile svesti. Dakle, one svesti koje bi mogla da bude ta samosvest, kao kritička samosvest koja bi kazala hej, šta ja to radim, da vidim ja prvo da pogledam kod sebe. Ne, ja sam u stvari nekakva Delezovska mašina za željenje želja, jel? I usisavam sve što mogu da usisam. Ja sam onaj lik moderne u kome sam neka džinovska usta koja su toliko gladna da bi ja uvijek još više jela nego što misle da su gladna. I koliko god se više hrane, toliko više i jedu. Zato su Amerikanci tako teško debeli. Ne čudimo se tome uopšte. Dakle, uvek se vraćamo na neku istu stvar, kako možemo da dozvolimo to sopstveno licemerje, osim ukoliko sami nismo licemeri, naravno nikako. Ali ipak nekako imamo uvek pred sobom, da kažemo, lik ispravnosti i naročito one lik ispravnosti koji pripisujemo sebi i svojim namerama koje su zapravo često nečasne. Kada je Bajden izvređao Putina i nazvao ga ubicom, ne znam kako već sve, onda mu je Putin objasnio da u Rusiji kod dece postoji jedna igra u kojoj se, kada vas neko tako iznena da uvredi nečim što je potpuno različito od vas, kažete, od mene se odbija, za tebe se lepi, da bi na kraju završio time da više manje uvek gledamo svojim očima i da uvek gledamo shodno sebi. Te da je čitava stvar uopšte u tome i da to činimo u što manjoj meri. Ako bismo ovu Putinovu misao dalje razvili, došli bismo do toga da zapravo svi treba da učinimo, znajući da obično čovek gleda, to je na njegov nagonski sklop, jedino svojim preživljavačkim interesom, da u tom slučaju bar činimo toliko da taj interes ostvarujemo uz što manje šteta prema drugima, jel? Zapadnjaci bi čak rekli, ako već ne možemo da činimo dobro, dajte da činimo što manje zla. Ne, ni to nije slučaj nikako, to se ne dešava na taj način. Čudimo se onda zašto je taj problem drugog počeo da se priča, ne sam ne kod nas, nego u dubokom inostranstvu, pa čak i u teorijskom inostranstvu, tek negde početcima 20. veka, i to ne naročito, ne odmah i ne naročito uspešnim, sa nekakvim idejama, gde se možda ozbiljno postavio nešto posle polovine 20. veka, i da je ostao još jedno vreme u teorijskim krugovima, sve dok sistem sam po sebi nije inače licemerne teoretičare koji pate i sami za moći, pa su zato teoretičari ne mogu da budu moćni, pridobio za sebe i onda ih učinio da mu i sami daju takvu ideju. Hajde da pričamo dakle o drugom, kažu sada oni, i iz njihovih usta, pa onda i iz svačijih, dolazi ta priča o drugom. Onda imate ekskluzivne televizijske emisije u kome tamo neki pametni, umni ljudi
Naravno, ne kažemo da su u pravu, ali možemo da kažemo da nisu toliko u krivu. Govore nešto umno, a posle toga to prelazi u opštu reciklažu, koja naravno, ne samo kao iskrivljena ogledala, nego još mnogo, mnogo, malo više kao nekakva izlomljena stakla, prenose taj narativ. Em što sam taj narativ propoveda to izlomljeno staklo i iskrivljeno ogledalo, em što je zapravo već i sam primalac je sklon da nađe nekakav model u kome bi to činio. Dakle, drugim rečima, odnos prema samom sebi postaje zapravo odnos prema onom što je puko drugo. A ono što je puko drugo za nas, to nam najbolje pokazuje, kako što bi rekao Marks, kakav je naš odnos prema drugom čoveku. I onda vidimo da je taj odnos konzumenski. I kad te dve stvari spojimo, potpuno nam postaje jasno da je naš odnos prema ljudima konzumenski odnos. Ne samo što je on konzumenski, već se tome već odavno ne čudimo. Ima više od 60 godina, verovatno, kako su ljudi, pa možda i još više, jel? Kako su ljudi na taj motiv ukazali. Ali taj motiv, recimo, nije izašao toliko u javnost. Dakle, to elementarno licemerstvo koje se pretvara u sistemsko, jel, to elementarno, a kad kažemo sistemsko, to više nije ono elementarno, nego je neko novo, zadobijeno u društvu, jel, nešto što, iako smo zadobili, smatramo neotuđivim delom svoje ličnosti. Iz tog razloga smo skloni da se odreknemo najlepše ljubavi, da bismo proveli neku svoju i održali neku svoju najgoru manu koju imamo. Iz tog razloga smo spremni da napustimo rodni kraj, da dođemo prvo u Beograd, jer obično prvo kažemo Beograd, jel? Pa naučimo da se kaže Beograd, jel? I Belgorod se kaže Beograd, baš kao što narod koji nije iz Beograda zove Beograd, jel? Da, i onda, posle izvesnog vremena, ne samo da se stidimo odakle smo potekli, nego se stidimo i onoga gde jesmo, tog Beograda, jel? Netom proizašlim od Beograda, jel? Te onda shvatimo da je taj Beograd jedna rupa, u stvari, koju neko pokušava da zagladi, okiti i učini je nekome važnom. I onda sad samo naša lična sudbina, nacionalna kao Srba, kaže, pa gde ovo su neki veseli, dobri ljudi, gostoprimljivi, što mnogi od nas i nisu, ali da kažemo da u dubokoj tradiciji gotovo nesvesno nosimo gostoprimstvo. I taj Beograd zapravo čine ljudi i još ako im date nekakve velelepne građevine ili mesta u kojima mogu da se nađu, ako su ona još obojena svetlošću u raznih boja, ako u njima tuče muzika od kojih ne možete čujeti ni samog sebe u sobstvenoj glavi, a kamali bilo kog drugog, tog jadnog drugog, koji tu stoji pored vas i pokušava da vam kaže nešto. Ili možda nama ovako slabima najviše odgovara da stojimo tamo gde je buka i da ne kažemo ništa jednom drugima, nego da se znacima koje ni sami ne razumemo, sporazumevamo sa tim drugim koga više ne čujemo i s kim govornu relaciju prebacujemo na nešto što je mnogo primitivnije, a to je govor tela ili jezik gestova ili ma šta, jel? Mada i jezik gestova je nekakav više onako signalni jezik nego što je pravi jezik. Te nam se onda dešavaju stvari koje nismo očekivali, barem u prvoj posledici ih nismo očekivali, i naravno opšte razočaranje, koje produkuje samo još više razočaranja, jer kuda ćemo osim tamo gde je buka, pošto inače imamo buku i u sobstvenoj glavi, bilo kako da, pošto niko od nas ne može da izbegne
taj medij koji možemo da nazovemo socijalnim medijem i onda posredno socijumom, jedan socijum koji je, dakle, potpuno od nas već udaljen, koji je digitalan, koji zavisi od satelita i triježnih stanica i svega ostalog, nekakav socijum koji više liči na jedan oblik beskonačnosti. Sećam se da mi je jedna filozofkinja iz Sankt Peterburga pričala o tome kako je tamo otvoren sajt na kome možete da živite večno, jel? To jest, i kad umrete, vi ćete imati ličnost koja će dalje moći da odgovara na pitanja koja bi joj se postavila. Neobično, jel da? A šta kad propadne internet? Ja ne znam. Prebacit ćemo ga na neki drugi, te podatke na neki drugi medij koji neće propasti i koji će u tom trenutku biti aktualan. Pa da uslovno mu ne prethodi nekakva katastrofa koja će ga ukinuti. I tragično je da onda postaneš naš odnos prema drugome više ili manje u našoj aktivnosti, odnosno neaktivnosti, rezultuje nekakvom totalnom katastrofom. I sve izbjegavajući tu totalnu katastrofu, jer kad ona ode, nastaje katastrofa, mi više nikoga ne volimo, da ne nastane katastrofa. Kad za koga? Za nas. I onda, pošto već mi to ne radimo, tako učimo i svoju decu, da su ista takva i da im to ne treba. Pa onda učimo i neke druge, jel da, neki od nas su profesori, pa eto tako idu i propovedaju kao da su posisali svu pamet ovog sveta, zapravo ne govoreći ljudskim jezikom koji ovome postavlja pitanje, koji više, barem 50 godina, zabranjuje pitanja kao što su svrha, smisao, izvorište, početak, kraj. Ne, imamo jednu prividnu, imamo jednu apsolutnu konačnost u kojoj možemo da obezbedimo virtualnu beskonačnost. To nam je rezultat poslednjih 50 godina ili 60, recimo. Ako uzmemo da ovaj vojni projekat koji se zove internet, toliko postoji ili nešto više, valjda, ne znam, 58. na primjer. Nisam siguran tačno kad je osnovan. Imamo za posledicu u poslednjih tih 50. godina, znači, dramatičnu promenu oblika subjektivnosti, u kome sve subjektivne sile nestaju. Pa onda čak i takvi licemeri, kao što je Slavoj Žižek, usuđuju se da se u 21. veku, i to nakon 20 godina tog veka, priopitaju i kažu, vidi teorijo, upitaj se, pa ta subjektivnost je u opasnosti. Gle, a ovi jadni što teoriju ne poznaju, oni su zaista već u opasnosti, možda za njih nema ni vremena. Možda još jedan uobraženi filozof traži još neku vrstu zlatne milijarde, ne znamo, samo nema milijardu filozofa, gospodine Žižek. Tako da, možemo samo da se nadamo da je to suočavanje sa sopstvenim licemerijom neumitno. I da je bar u nekom trenutku, ako čak za normalnog života i nije, ono je barem u sudnjem času. U onom času u kome mnogi pričaju da im, ako ga prežive, da im da su im prošle sve glavne tačke i događaje života. Možda kad bismo tu tačku susreta pomerili ovamo bliže u stanje ove iznurujuće svakodnevice, možda bismo bili u stanju da je na neki način promenimo. Ali ne tako što ćemo otići na neko drugo mesto. Jer to drugog mesta više odavno nema. Jer su hipci znali da važi no place to run, no place to hide. Nema više tog mesta, nema više tog pustog ostrva. Ali nas zato ima, makar takvih kakvi smo, da se barem suočimo s tim kakvi smo, e da bismo bili bolji i da bismo oni koji još računamo i ozbiljno prihvatamo kao druge, bar ti naši bili bolji nego što smo bili mi.
Doista decu treba voliti, ako već sebe ne volimo, ako ne volimo druge ljude. Bar decu treba da poštedimo.